zaista smo negde privilegovani da smo deo ovog divnog prostora i da tu negde i u sklopu pozorišta i svih ostalih institucija kulture funkcionišemo i mi kao televizija i osjećamo taj duh pozorišta. Eto, malo čas pred razgovor gospodine Laziću, tu i tehnička proba i tonska proba i proba glumačka. Drugačije to funkcioniše u odnosu na veća pozorišta gde nema ove vrste ludila, tako malo čas rekao ste. Pa je sve negde uživo i dok glumica koja igra glavnu ulogu je trenutno kod lekara i čekamo da se javi da dođe, dok stiže neka isto glumica iz Niša, dok se sve to dešava, mi radimo probu i proba na ovakvim predstavama je jedan živi, uzbudljiv proces i vredi ga doživjeti. Nikad nije isto, znači za pola veka svog rada nikad nije bilo nešto isto ovde, već koja je šesta, sedma predstava koju radim, tako da je uvek drugačije. I ovo je bilo to dobro videti kako to ide, jer sutra, preko sutra kad izađe premijera, to je sve našminkano, dobro, publika gleda pa se dopadne ili ne dopadne i tako dalje, ali nema predstavu da celo to blago ludilo mora da se proće. Ovo je jedinstven prostor gde funkcionišu, kao što sam malo čas i rekla, i druge institucije kulture, pa imate te prekide, ovu salu koristi ne samo pozorište, već i dom kulture, pa se ovaj prostor koristi za neke druge. Koliko to negde vas, eto, a imaće te ovih dana prekide upravo zbog nekih drugih dešavanja, koliko to vas kao reditelja negde prekida u tom procesu rada? Je li to smeta? Ili može da bude neka vrsta prednosti? Pa to sigurno da u startu čoveka negde malo pogodi, pa ga malo uspori, onda se navikne čovek i mi smo navikli da jedna od retkih firmi koja, znači pozorište... Ali možemo da kažemo firmi. Pa jesmo firmi. Znači kad se pozorište shvati kao umetnost ili kao izvođačka neka djelatnost, to može tako da bude. Međutim, pozorište je fabrika. I to fabrika koja radi 24 sata, 365 dana u godini. Kod nas ne postoje praznici, subote, nedelje. Ljudi kao nego, ako treba, mi to radimo dan, noć, nekad su probe. To je za Beograd karakteristično, probe kreću u 10 ili pola 11, 11 uveče. Kada završe jednu predstavu, onda trče na probu, onda čeka ih snimanje, onda mi nastavljamo montažu u 02, 03 po ponoći, onda to ide dalje. Evo sada smo imali priliku da to vidimo i to samo možem, samo malo da zasmetimo, međutim navikli smo na gromove, kiše, snegove, hladnoću, znači nema pozorišta gde ljudima nisu, koji nisu bolevali od svih mogućih laringitisa ili ostalo, jer ovde duva gotovo da nema pozorišta, evo ovde su svi u skafanderima koji su na sceni, zato što negde ima propuha, ali to je život. Rekao ste malo čas, sedma ili osma predstava, dugo radite sa Pirotskim pozorištem, poslednje godine potpuno opravdano, nekoliko godina smo imali onaj prekid zbog korone i čini se da je umetnost tu najstrašnije negde pogođena. Bilo je tu mnogih preispitivanja, ali kada ste dobili poziv iz Pirota, jel ste znali šta ćete konkretno raditi ili bilo dileme? Znate, poznajete pozorište, znate kako diše, znate ljude. Moram da priznam da uživam u ovoj stolici, one deo scenografije. Ona ide ovako, pa ovako i onda se glumi. Ovo je jedinstveno, znači pre 5 godina smo dogovorili, a onda nas je prvo ta svetska pošast, za koju još ne znamo tačno, za sada radno je zovu korona, prvo nas je to omelo, posle toga sam ja imao izvesne zdravstvene probleme i evo, daće Bog, kada je trebalo da krenemo, onda je glumica Natalija Gelevan koja igra Femu, ona imala zdravstvene probleme, tako da sam navikao da svaki dan dobijem po neku novu informaciju, ovaj ne može zbog ovoga, ovaj kasni zbog ovoga, autobus nije krenuo i tako dalje. I pokondirana tikva koja ovde jest, bila dogovorena i za jubile i tako dalje, radi se i mi samo gledamo šta će nas novo pogoditi, ali nema veze, idemo dalje. A klasično delo Jovana Sterije Popovića, za koje svi znaju, bi trebalo da znaju, jer je to i školska lektira i sigurno da su videli i na ovoj sceni i negde drugde i na televiziji. Eto, pokušat ćemo da nešto ponudimo drugačije.
u odnosu na ono, znači nije samo sve u toj vovizanskoj sobi, nego još nešto savremenije u kontekstu vremena u kome živimo, u kontekstu svih tih prilika, ne mislim baš sad svetskih pa mi pratimo, ali ljudska psiha je jedno čudo, pogotovo ženska psiha, samo da se ovo ne shvati kao da nešto imam protiv žene, naprotiv, ženska psiha je mnogo složenija, bogatija i ona nudi šta se desi sa gospodičnom koja odjednom postane bogata ili relativno bogata, koja sa više novca pokuša sebi da neki status postavi. Eto, to je zanimljivo, ali naravno i muški će prepoznati ovde tipologiju svojih junaka, videće 50% i sebe u nekoj od tih situacija, tako da to može da bude eto, malo poučno, a istovremeno i zabavno, a koliko god artistički mi želeli, to će se kasnije videti. Moram da vas pitam, za neko ko ima toliko godina radi, toliko iskustva, kada krene da radi jedno klasično delo, to jest da ga stavlja na scenu, koliko tu imate unutrašnje borbe, kako teče taj proces da se bude drugačije, da se drugačije nešto što je klasika postavi na scenu? Pa, onog trenutka kada reditelj se dogovori sa pozorištem i taj predlog kao takav prođe, onda on pokušava da bude pod znacima navoda ili bez znaka navoda originalan. Danas biti originalan posle 100 godina, znači otprilike po kondinu tikva pre 100 godina prvi put, mogu da zamislim kako to bilo u sterilno vreme, jer čovjek ne može da poveruje da ako neko napiše tekst i bude pre 100 godina, kako može da bude danas zanimljiv. Čudo je jedno i ovaj će biti vazda, dok bude pozorišta, vazda će biti i atraktivan, i zanimljiv, i aktuelan. Tako da ta unutarnja borba stalno postoji, to prokletstvo naše struke. A to je kako sve to da izgleda i autentično, a istovremeno i zavodljivo, a i intrigantno za publiku da bi došli ili da bi preporučila kad izlazite. Znači, možete izaći sa tim, tako ili kao ništa nisam tu razumeli ili ovo je za mene otkriće. E sad, svi se borimo za taj poslednji, ovo je za mene otkriće i onda vi okolo naokolo kažete i to je najbolja reklama. To vidim po nekim drugim predstavama koje sam radio i koje traju. Ali ta mund reklama je najznačajnija bila. Ljudi su govorili drugim nekim ljudima i onda je to tako imalo čudesno. Pričala sam i sa nekim vašim kolegama, mi doduše pratimo zaista pomno sve ono što radi Pirotsko pozorište. Je li imate tu potrebu negde da budete i da vidite reakcije publike tokom premijere? Koliko je to vama značajan impuls da ste uradili dobar posao? Da reakcije budu različite, da svako izađe sa sličnom ili drugačijim zaključkom, idejom? Sigurno, to je gotovo zadatak ili ti svojstvo svakog umetnika da nešto kreira ovde i da vidi da li to ima odjeka. To je takozvano da li pređe četvrti zid. Znači, četvrti zid to je nešto između scene koji se pojavljaju uvijek i publike. Tako da koliko puta sam imao priliku da vidim da ekipa koja dođe da snima, znači nešto iz domena vašeg posla, da ostane duže jer se zagleda i još nešto snimi, znači da smo uspeli da ih zaintrigiramo. Sigurno da je značajno videti da li se publika uozbilji, pusti suzu ili se nasmeje na nekim scenama gde smo, a naravno da u 50% slučajeva jedino samo mi se smejemo ili samo mi smo tužni, tada publika neuspeno da dodirnemo taj magični živac koji znači tu najčešće je za mene bio taj lakmus papir kada sam radio predstave za decu, jer obično roditelji koji dovedu decu, deca gledaju, roditeljima je to malo dosadno. E sad doživio sam, pošto verovatno da ne znam baš samo da radim za decu, doživio sam to nekoliko puta da su roditelji više pratili i da deca ne razumeju baš sve i uglavnom roditelje pitaju šta se to dešava, onda ih roditelji smiruju, ćuti, samo da vidimo ovo, za mene to bio znak da su se roditelji primili na jedan deo priče, deca na jednu vrstu atrakcije, roditelji na drugu i onda to kad postignete sve, za vas je to
veliki uspeh.